Janko, možeš li mi reći kako si zadovoljan prvim turnirom evropskog nivoa ovaj do 12 godina u tvojoj akademiji? Meni je jako teško da budem realan, zato što sam izuzetno uzbuđen, jer ovaj klub i akademija osnovan pre samo 3,5-4 godine i da već imamo prve internacionalne turnire. Kako god da je prošlo, ja sam srećan. Čujem komentare ljudi, komentare zaposlenih trenera, da su svi zadovoljni, da su uslovi bili jako dobri, da je turnir protekao na najbolji mogući način. Tako da, vidim da se mene... uživaju i sada malo se poslužuju i tako. Pa, što se mene lično tiče, ja sam prezadovoljan. Mislim da je bolje da se pitaju klinci, odnosno roditelji koji su ovde igrali po prvi put, i meni je delovalo da su svi jako zadovoljni, a što se mene kao Janka tiče, ja sam prezadovoljan. A da li si zadovoljan odzivom dece, ukupno i dečaka i devojčica? Jesam. S obzirom da je malo i nezgodan moment. Termin je malo nezgodan, ali ne bih da se žalim, zato što smo dobili turnir, i zahvalio bih se ovom prilikom i Teniskom savezu koji nam je ustupio taj turnir. Tako da malo je termin nije u najboljem, termin nije najbolji, ali jako sam pozitivno iznenađen koliko se klinaca prijavilo, i popunili smo i žrebove i kvalifikacije, i jako je super bilo. Da. I reci mi, kako ti je palo na pamet da napraviš na kraju ovu predstavu za klince da izvedeš? Mislim da im je bilo stvarno doživlja i videće to i naše čita. Zadnjih jedno 3 meseca počeo sam rekreativno da se bavim fotografijom i snimanjem sa dronom. To je neki moj hobi. Siguran sam da će se klincima dopasti kad budem malo editovao taj video i zakačili na Instagram, Facebook, Snapchat i sve ostale društvene mreže. A i drago mi je da su klinci bukvalno kao da su videli Transformerse. Da, oni imaju 11-12 godina, ipak i njima je to sjajno, da. Video sam i ono u Brusu, je stvarno fantastični snimci. Snimci su zaista, ovaj dron nije profesionalni, ali je poluprofesionalni, može da pravi jako lepe snimke. Pravi posao je tek kad se kasnije sedne za kompjuter, pa se onda edituje taj video, ali po mom nekom mišljenju jako interesantan i lep hobi. Hvala, i samo za kraj da te pitam o planovima sad u sledećem periodu, koji turniri slede. Nisam ni planirao da se spremim za Australijan Open, zato što je operacija bila pre 2,5 meseca. Povratak na teren se očekuje u prvoj nedelji marta. Za sada sve ide super, treniram već 2-3-4 sata dnevno, tako da malo ću kasnije početi 2018. ali za mesec i po dana već bi trebalo budem na terenu. Hvala i sve najlepše, najbolje ti želimo kad se vratiš. Hvala puno. Hvala.